Holding korporacija Krušik za 25 bivših radnika nije uplatila doprinose od 2010. godine, kao ni zakonsku otpremninu u iznosu od 3 mesečne plate. Radnici su se prošle nedelje skupili ispred glavne Krušikove kapije, tražeći da im se poveže radni staž kako bi mogli da ostvare uslov za primanje penzije, imali zdravstvene knjižice i da im se isplati otpremnina. Direktor Mladen Petković za danas im je zakazao sastanak, rekavši da nakon upravnog odbora o svemu će imati više informacija. Petak, kad smo ovdje dočekali generalnog direktora, on je otišao na upravni odbor, tako da je zakazao nam danas da dođemo u ovo otprilike vrijeme oko 10:30. Mi smo se ponovo skupili ovdje oko 10:30, međutim, javljeno nam je od strane obezbeđenja da danas ne može da nas kao primi, ima neke goste, ima radi neki sastanak. I onda jedna od naših ovih koleginica otišla da pozove nekoga da dođe, ko može da nam samo da informaciju šta su se dogovorili na upravnom odboru. Ništa više. Ne tražimo mi, ne znam šta, prije neki. Samo znači da nam se saopšti šta je dogovoreno na upravnom odboru u petak. Evo sada još stojimo ovdje napolju, čekamo da vidimo da će se pojaviti ili ova šefica za logistiku, direktor logistike Markovićka, ili već neko da dođe od njih da nam saopšti. Pa kada bi trebalo se pojavio? Pa svakog momenta je očekujemo da dođe. A šta vi očekujete da je bilo na upravnom odboru? Pa, rečeno nam je da je se razgovaralo oko nas, 25 koji smo otišli, znači od nove godine do juna mjeseca da smo otišli u penziju. Nisu nam povezani radni staž, nismo dobili otpremnine. Znači, to je samo naš zahtjev. Danas se poveže da normalno budemo penzioneri, da primamo penziju, da ljudi treba da žive od nečega. Znate, ja recimo imam 7 mjeseci, kako ne primam ništa, a ima ljudi koji su od januara mjeseca, znači oni već imaju 9 mjeseci, čovjek ne prima ništa. Red je da se to jednom završi sa nama, jer nama je tako rečeno. Danima. I onda smo se organizovali, došli smo ovdje u petak, protestovali. Primio nas je ovdje na kapiji pukovnik Ivančević, predsjednik nadzornog odbora. On je nama rekao da što se tiče povezivanja radnog staža nema ništa do nove godine. A mi smo predložili da opet da nam isplati Krušik otpremninu. On je rekao da će naložiti nadzornom odboru da nam u roku od 7 dana isplati otpremninu i da ćemo mi napismeno dobiti na kućnu adresu informaciju šta je bilo na nadzornom odboru. Mi smo rekli da ćemo doći danas, u 10:30 ćemo se opet skupiti, da dođe neko samo da nam kaže šta je bilo na nadzornom odboru, šta je zaključeno, odlučeno. Sad nam je sekretarica je zvala portira i rekla je da je direktor zauzet, ima stranu delegaciju, ne može da nas primi i mi sada očekujemo da neko dođe samo da nam kaže šta je bilo na nadzornom odboru i ništa drugo. Nakon što su se danas skupili umjesto direktora Mladena Petkovića, radnicima se obratila direktorka logistike Dragica Marković, koja im je saopštila da će otpremnine biti isplaćene u toku nedelje, a na povezivanje radnog staža morat će sačekati još malo.